Mislim da već i vrapci na grani znaju da ću ja da kažem na početku svake šaljenice dobro jutro, dobar dan, dragi naši, dobrodošli. Nalazite se na programu Radio Televizije Srbije, gledate najgledaniju emisiju u prepodnevnom vikend terminu. Mnogo dobrih gostiju, dobre priče, dobre muzike, kao i uvek vas očekuju ove nedelje. Došli su nam i naši prijatelji sa Zlatara. I nezvanično sam saznao da je na Zlataru nađeno zlato. I stiglo emisiju Zlato sa Zlatara, Ana Babić. Pa ništa ja tu ne bih menjala. Dobar dan, dobrodošli, počinje šarenica. U njoj i frula, i gusle, i novovarošani, i sve boje i nijanse Zlatara. Ali na samom početku, tri praznične priče u jednoj. Danas su detinci, a od naše Jelene Božević i o matericama i o ocima. Detinci, materice i oci spadaju među najlepše porodične praznike, utemeljene na slavi praznika rođenja Hristovog. U pripremnim danima pred Božić, očevi i majke u treću nedelju očijevog praznika rano ujutru vezuju svoju decu, a deca im se dreše nekim sitnim poklonom. To su detinci, a pošto je to uvek nedelja posle Svetog Nikole, onda obično Sveti Nikola ujutru deci donosi poklone. Znate, to sam im veliko srce. A šta ti očekuješ od svoje mame? Autić na daljinski. I da me voli. Moja mama će dobiti za matericu čokoladicu. Za matericu čokoladicu, jel voli mama čokoladicu? Naredne nedelje su materice, najveći hrišćanski praznik majki i žena, kada deca vezuju majke i bake, a u nedelju pred Božić su oci, kada se očevi poklonima dreše. Detinci, materice i oci kao kruna predstavljaju jednu vrstu održavanja tradicije koja je u srpskom narodu i koja zapravo treba da ističe one vrednosti koje porodica ima. Onoga što je u našoj veri i u našem biću, a to je pre svega negovanje ljubavi, razumevanja i ljubljenja bližnjeg svog. Ovaj običaj činjenje poklona ljubavi, darivanje ljubavi, naročito je bio važan za decu bez roditelja. Oni bi kao slučajno praznik ulazili u ulicu gde su živeli supružnici bez dece, a ovi bi kao slučajno izlazili na ulicu i to sa konopcem u rukama. Usledila bi graja, trka i obično bi uhvatili po neko dete i darivali ga. Tako je to bilo nekad. Danas kolo srpskih sestara i detince i materice neguje kao posebno drag i lep praznični običaj. Toliko se u kolu radujemo ovim našim tradicionalnim srpskim praznicima. Nekako je, to su to praznici koji pružaju mnogo topline i ljubavi i ono što propustimo nekako tokom godine, lepo se dogodi da ispravimo za ove praznike. Iako se naravno trudimo da najmlađima ugodimo kad god možemo. Nanizani u predprazništvu rođenja Hristovog, detinci, materice i oci su praznici koje je srpski narod osmislio i ugradio u svoj hrišćansko-pravoslavni kalendar, slaveći Boga i ljubav koju on daruje. Ljubav sam čuo samo za tebe. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Potražit ću u oči nešto zelenije. Ja bih ipak zanela me svetla velikoga grada. Marinko Rokvić stigao u Crvenac. Misliš da ja tebe i ne pamtim više. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena udata. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvedem, ti
si bila već žena udata. Kuća ti beše na kraju sela, tamo daleko iza jednog brega. Sa njega smo ispratili jesen, dočekali pahuljice snega. Sa njega smo ispratili jesen, dočekali pahuljice snega. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam neku ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena udata. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam neku ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena u tvojoj kući, al ti traga ne beše u snegu. Često sam gledao ka njenoj kući, ali joj traga ne beše u snegu. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam neku ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, si bila već žena udata. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena udata. Marija Labolić, direktorka Turističke organizacije Srbije sa nama. Marija, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro nam došla. Hvala što ste me pozvali. Sad, kako smo nekako razmišljali kako da počnemo razgovor, da li da radimo neku rekapitulaciju 2019. ili šta već, ja bih rekao da je turizam kod nas ne u razvoju, nego postavljena vrlo ozbiljna grana na kojoj mi možemo da gradimo neke temelje, ja mislim, i sada i za budućnost, jer priznajem, evo, Beograd, svojevremeno, kad god negde prođemo i nešto radimo, stranaca sve većem broju, što je dobro, jer se zna da to je ono što tražimo. Šta kažete vi za 2019. Drago mi je što ste to primetili, jer zaista Srbija više nije u poziciji da kaže da ima turistički potencijal. Daleko smo prošli taj period. Sada je Srbija turistička destinacija koja ima zaista izvanredne turističke proizvode koje može da ponudi i domaćim i inostranim turistima. Statistika to dokazuje, jer evo, ova 2019. godina će ponovo biti rekordna godina za srpski turizam. Nakon 2018. koja je već bila rekordna, uspeli smo da nastavimo sa tim pozitivnim trendom i ova 2019. će se završiti zaista izvanredno i kada je broj dolazaka turista u pitanju, realizovanih noćenja i kada je devizni priliv od turizma u pitanju. Mi u ovom trenutku imamo podatke zaključno sa oktobrom mesecom, ali verujemo kada budemo sumirali godinu da ćemo ove godine stići do 1,5 milijardu eura deviznog priliva od turizma, što zaista pokazuje koliko je turizam značajan za ekonomiju naše zemlje. Ja sam pomenuo strane turiste, ali bih volio da se osvrnemo i na domaće turiste koje ne smemo zaboraviti, tako. I oni imaju pravu ponudu i imaju
veliki broj domaćih turista koji po Srbiji, po banjama, po svako nađe svoju destinaciju. Apsolutno. Ja moram da napomenem da su za nas domaći turisti od izuzetnog značaja, zato smo mi više godina za redom organizovali vrlo intenzivne kampanje upravo za domaće turiste. To je bilo paralelno i sa promotivnom aktivnošću našeg ministarstva i Vlade Republike Srbije sa vaučerima, tako da smo skrenuli pažnju našim sugrađanima gde mogu na kvalitetan način da provedu odmor u Srbiji. I reći ću vam podatak da u ovom trenutku 50% su nam domaća, 50% su nam inostrani turisti, a kada su noćenja u pitanju, čak 60% noćenja je realizovano od strane domaćih turista, što govori o tome da se zaista sve više odlučuju da svoj odmor provedu u Srbiji. Mislim da ćemo u narednom periodu toga imati još više, pogotovo sad i sa svom ovom saobraćenom infrastrukturom koja se završava, gde ćemo moći i više puta u toku godine da pravimo te kraće odmore u Srbiji. Marija, evo dok vi ovo pričate, verovatno se dobar deo gledalaca Šarenice pita odakle li su oni lepi proizvodi na trpezi iza. Stigli su nam danas prijatelji iz Nove Varoši sa Zlatara i gastronomija je taj neki trik na osnovu kog mi prizovemo sve više turista iz godine u godinu. Upravo tako, gastronomija je sastavni deo naše turističke ponude i ono što je jako interesantno da spomenem je da kada završe svoje putovanje po Srbiji, strani turisti na prvom mestu ističu naše gostoprimstvo i izuzetnu gastronomiju. Tako da je ona zaista onako jedan zaštitni znak nas kao turističke destinacije. E sad ono što je najaktualnije, što će biti u stvari najaktualnije, nova godina, praznici, gradovi, ko stiže, kako izgleda u ovom trenutku ta slika? Jako smo zadovoljni što anketirali smo veliki broj turističkih destinacija u Srbiji i dobili smo informaciju da je popunjenost skoro 100%. U Beogradu 90%, na Staroj planini 100%, Zlatibor 90%, Kopaonik takođe. Veliki broj događaja će biti organizovan za novogodišnju noć na trgovima za one koji vole i na taj način da provedu novu godinu, tako da recimo Beograd sa zaista sadržajnim programom, ne samo za doček, nego i pre i nakon ove godine. Novi Sad takođe, tu imamo Niš, Kragujevac, Zlatibor, Vrnjačka Banja. Tu će biti organizovani koncerti na otvorenom, ali i za one koji vole da budu, eto da kažem, u šiškaniji malo, da zaista imamo informaciju da je većina kapaciteta popunjena. Čak recimo, evo interesantan podatak koji smo dobili od Soko Banje, da su oni već u velikom broju rasprodali i sledeću novu godinu za doček. Evo, to je ovako jedan interesantan podatak. A što se tiče gostiju koji će nam doći za novu godinu, pa to su najčešće turisti iz regiona, Slovenija, Hrvatska, komšiluk, Rumunija, Bugarska u velikom broju, takođe Crna Gora, Grčka, ali ove godine primećujemo i porast dolazaka inostranih turista sa malo daljih destinacija, pa tu imamo najave dolazaka turista iz Rusije, iz Nemačke, Kine takođe, tako da evo i u tom nekom kontekstu postajemo interesantni i u ovom periodu godine za turiste sa dalekih tržišta. Hvala Dragana Nongo. Hvala Marija. Puno sreće. Hvala vam. 20. godini. A ja mogu da mašem sada našim prijateljima iz Kulturno-umetničkog društva Doma kulture. Jovan Tomić iz Nove Varoši. Igre iz okoline Nove Varoši. Momci, devojke, izvolite da vas vidimo.
reći, ja pre nekoliko dana u Studentskom kulturnom centru održane promocija jedne knjige o narodu za izdavanje. Govorili su, evo je knjiga, Matija Bećković, Vladimir Kecmanović i Miloš Ković. I te večeri sluša jedan mladi pisac njihove reči. Taj mladi pisac stigao je danas u studio Šarenice, Milan Ružica. Nama, Milane, dobar dan. Dobro nam došao. Mladi pisac stare teme, jel mogu tako da kažem? Možda je nekako vreme da im se vratimo kolektivno svi zajedno. Pa ako je čuti ono što govori književna kritika, tačno je da su to stare teme, ali nisam siguran, ja sam pokušao da ih osavremenim malo da bi se prilagodila onome što danas živimo. Da bi se čitala, da bi se čitala knjiga. Dobro, može li se pisanjem protiv izdaje ili izdavanja ili šta god si hteo da kažeš ovim naslovom? Može se protiv zaboravljanja, odnosno protiv te istorijske revizije koja je danas na delu i protiv svega onoga što pokušavamo sebe da ubedimo, a nismo u pravu. Tako da s te strane možemo protiv zaborava, protiv svega toga da se setimo onoga šta smo bili, šta smo danas i sa tim da se zaputimo negdje. Zato što smo simpatično počeli ovo ćaskanje, jer te Šareni pitao šta si mislio, šta si tačno hteo da kažeš? U kom smislu izdavanje? Pa nekako mi deluje sad, odjednom se šminkamo, doterujemo nekako kao celokupan narod u svakom smislu, pa mi deluje kao da smo nekome namenjeni, da nas daju nekome na korišćenje. Zašto li se izdajemo, jel? Pa otprilike. Vidje, ako je cena prava. Šalim se. Koliko sad to tebi znači? Koliko je to neki možda teret za dalje kada ovakvi ljudi koje je Ana nam pominjala kažu da to ime tvoje treba zapamtiti? Veliki je teret. Matija je prvo neko koji me je nagovorio uopšte da pišem. Nisam ni pisao pre nego što mi je rekao da pokušam. Tako da veliki je teret sa te strane što je on jedan od najozbiljnijih stvaralaca u našoj poeziji. Tako da svi kažu kao to su veliki komplimenti. To jesu ogromni komplimenti i njega i Kecmanovića i Kovića i Emira Kusturice i raznih drugih i umetnika i kritičara i najobičnije publike. Ali to je pre svega jedan veliki krst na leđima koji treba nositi u svakom slučaju. Da. Ajde sad opet malo o ovoj najobičnijoj publici. Priče su u pitanju, ali nekako izgleda sve kao jedna velika poema i tu je tvoje detinjstvo i onako možemo da zamislimo da smo zajedno negde šetali tim proplamcima, brdima, šumama. Je se beži odatle ikada, naročito ako si pisac? Pa mislim da ne bi smelo da se beži, jer ako je nešto napisano da nije iz sopstvenog iskustva i povezano sa emocijom koju taj neko osjeća, onda verujem da nije autentično. Barem je to neki moj osjećaj. A taj povratak u tu prirodu i to selo gde sam ja na raspustima provodio dosta vremena, čini mi se neophodnim da pobegnemo od svega ovoga i od tehnike i od mnogobrojnih reklama i od ovih tržnih centara i ostali gužvi da nas uvaljuje svakodnevni život. Je li to možda moment da uzmemo predah u ovom današnjem društvu gde se mnogo brže živi i gde je elektronika uzela stvar u svoje ruke, knjige i priče i poezija? Pa neophodan je predah iz tog razloga što čini mi se da ni ljudsko telo ni um nisu konstruisani, kako da kažemo, da funkcioniš u toj brzini i uz toliki broj pomagala i deluje mi kao da smo svi postali nekakvi invalidi, jer ne možemo ni uopšte bez pomoći sredstava. Teško se gledamo u oči, bolje se razume preko SMS-a, ali tako? Tako. Između ostalo. Absolutno. A reci mi sad jednu stvar ovako imam za tebe, ti si čovjek umetni književni pisac. Kako bi opisao jednu lepu devojku ovako? Neobično visoka devojka. Lepa, naravno, za koju verujem da će činiti čuda se. Ali voliš frulu? Pogledaj instrument, molim te, koji ona svira. Frula? A da se izurlamo u knjigu svi zajedno i da slušamo Nedu Nikolić, to bi bilo možda može? To je najbolje. Jedan homoljski vez, Nedo, izvoli. Thank you.
Rado. Šarani, kako smo rekli, ma sve verujemo nevernim bebama. Nemoj da si neverna bebo. Drugari, dobar dan, dobrodošli. Pa nama su rekli da moramo da verujemo. Pozdrav za vas dvoje i za sve vaše slušalce, naše omiljene emisije. I gledalce. I gledalce. I gledalce, jer ovo nije radio. Dobro. Slušalce vaše muzike i gledalce naše emisije, može tako? Tako je, može. Ali pesma zajedno se sluša i na radiju, a gledat ćemo mi i novi spot i nekako... I Neno Belan je u toj vašoj ekipi. Znaš kako, to je jedna lepa priča koja se desila krajem ove godine. Pustili smo naš drugi singl sa albuma koji upravo završavamo i čiju... koga očekujemo, ako Bog da, negde tamo april sledeće godine. To će biti osmi studijski album Nevernih beba. Saradnja sa Nenom Belanom došla je sasvim spontano, zato što je on čovek koji isto ima neku divnu muziku. Ako se sećaš onom, ja kad sam bio klinac, volao sam i Đavola i tako dalje. Slušali smo u redakciji. Imamo mi taj neki senzibilitet koji je vrlo sličan. I onda smo napravili spot koji je onako dosta interesantan, koji u stvari nije klasičan spot, nego kao kolaž nekih lepih fotografija sa nekih mesta koje smo prošli tokom ove godine, tipa Moskva, pa tamo Rijeka i Krko, dakle, on, naše rodno Valjevo, Milanovo i moje, Tivat, onda Kursalom, Banja Kuviljača i tako dalje. Kao spomenar. Kao neki spomenar, kao neki kolaž, kao neka razlinica. I mogu da ti kažem da su reakcije na pesmu i na taj spot jako dobre i pozitivne. Imamo jedno onako light motiv, kao lepši su dani kad smo zajedno. I zaista, kad smo zajedno, onda je sve lepo. Ja sam večiti optimista i stalno mislim, evo i sad mislim da će 2020. nam donese nešto novo. Molim vas, aplauz. Pa baš je dobra poruka, da. Uvijek se radujem tome i želim da nam svima bude lepše. Da li je to taj spot gde je neka devojka južila svoj šešir po reci? Jel ja kad sam gledao sedi na kamenu i odjednom ode šešir i ona u vodu, a ja koji gledam na telefonu ću, gdje ćeš u vodu, bre? Ti će objasniti što je bilo. Ko je Jurija? To je strašno, da. Misli na mene, pa bilo je traumatično iskustvo, bukvalno. Ispao mi je šešir i... Odlete u stvari u reku. Da, i ja nisam želao da upadnem u reku, ali se desilo i to. Ti si krenula za njim, kao to je da je preko ulice, ne? Još je strašnije. I to sa mojom gitarom. Gitarom, da. A on to nije ni video do momenta kad sam ja to izbacila na Instagram i onda je bilo, to je moja gitara. Da li si svesna da si mojom gitarom vadila svoj šešir? U Riveru Gradac. U Riveru Gradac? Neke gradačke priče, ali... To je bilo, ja rekao, sad će masku za ravnjenje, idem po šešir, ne šešir da mi odleti. Daj da najavimo neke nastupe koje imate i ovih dana, Nova godina, Srpska Nova godina, Božić, šta, gde ste? Svuda smo. U Crnoj Gori smo za Novu godinu, tačno Herceg Novom. Plato ispred hotela Igolo, da. Tako je, 31. 13. januara smo u Kragujevcu. Na Gradskom trgu. A svi Beograđani mogu da nas čuju i vide 9. januara ispred Hrama Svetog Save na manifestaciji Božićno se oce. To je sada već neka tradicija i mi zaista svaki put rado odazovemo tom pozivu. Tako da, radno. I ako mi dozvolite... Da kažem nešto što je jako lepo, a mislim da će svi da se obraduju kad čuju. Naša pevačica, druga Jelena Pudar, se porađa sutra ili preko sutra. I jao, pa evo ovako, držimo fige. Dečak ili devojčica? Devojčica, koliko znam. Slobodanka je divno ime za devojčicu. Neka, šali se. Eto, da imam, zajedno završavamo ovu godinu na jedan najlepši mogući način. Zajedno plus jedan. Zajedno plus jedan. Pa lepo, najdivnije. Bravo. Evo, sledeće da se ponovo družimo. Ajmo, Slobodane, poljupce i za mamu i za bebicu. Za sve, naravno. I da budemo i mi zajedno u 2020. Se družimo kao i u ovoj. Nećemo vam čim se pojavi novi album, prvo ćemo doći kod vas da promovišemo. A stvarno svim slušalcima i gledalcima vaše emisije i kompletno RTS-a želim sve najbolje u novoj 2020. Pozdravite Milančeta. Opravdano je danas ocetla. Opravdano je ocetla. Pozdravim i njega i Ranđo i ceo... Sve. I najbolje čestitamo svima prezentaciju. Da će praznike pesmom i ovim vašim spotom. Može? Zato je, lepši su dani kad smo zajedno. Tako je. Zajedno. U nastavku Šarenice nastavljamo sa zlatarskim pričama. Da, a bit će violina, viola, gusle. Duborez. Svašta. Ali pre svega toga, reklame. Vetor duva od mor. Jo. Oh!
Cvetu i Milivoja, pevanje iz Vika koje bi se moglo naći na UNESCO-ovoj listi nematerijalne baštine. A Branko Pucarević, direktor turističke organizacije Zlatara, stigao kod nas u goste. Branko, dobro nam došao. Ova 2019. godina velikog jubileja i zajedno smo se u Šarenici sećali tih početaka, kako je sve počelo kada je reč o organizovanom turizmu. Po čemu ćete konkretno zapamtiti? Pre svega, dobar dan i hvala vam što ste nas pozvali da Zlatar predstavim u ovu poznu jesen ovde u Šarenici, jer je i sam Zlatar u jesenje vreme šaren kao Šarenica. Na našu veliku nesreću ovog trenutka na Zlataru nema snega, ali idu praznici pa se očekujemo i sneg. Godina iza nas je godina jubileja, sve u duhu 90 godina turizma. Sumirali smo rezultate od prvih gostiju koji su došli na Zlatar, pa sve do danas kako je Zlatar prolazio kao turističko mesto. I sada slobodno možemo da kažemo da je Zlatar jedna ozbiljna turistička destinacija koja iz godine u godinu beleži sve veći rast i sve veći broj ostvarenih noćenja. Ove godine smo samo izgradili preko 130 apartmana, što će nam naredne godine, kada budu završeni, omogućiti da imamo sve veći broj smeštajnih kapaciteta, ali svakako to je prepoznalo Zlatar kao destinaciju i resorno ministarstvo i ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija sa više projekata podržalo turističke infrastrukturne projekte, tako da se svakako nadamo da u nekom narednom periodu Zlatar će uspeti da ugosti veliki broj gostiju. Ali da ostane planina. Da. Svakako se ćemo truditi da taj ambijentalni duh Zlatara ne narušimo. Da pitam i šta se sprema za novogodišnji doček, praznike koji slede, ali hoću da pitam i za 2020. Znam da stalno imate planove. Šta ćete Deda Mraza tražiti da donese? Pa, naši hotelijeri su već izašli sa ponudama kada su u pitanju novogodišnji prosečni praznici, kada su u pitanju trodnevni i četvorodnevni aranžmani. Cena na Zlataru je od 15.000 do 25.000, a u privatnom smeštaju od 25 eura do 50 eura, zavisi od usluge i kategorije samog smeštaja. Po prvi put ove godine ćemo, kada je u pitanju Božić na našem novo izgrađenom trgu u Novoj Varoši, imati Božićnu česnicu, posle toga doček pravoslavne srpske nove godine, a to je sve naravno uz domaće kuvano vino, domaću rakiju, bez trubača to svakako ne može da prođe. A kada je u pitanju 2020. godina, ove godine smo domaćini međuopštinskih sportskih igara ili MOS igara, gde ćemo u tom vremenskom periodu gostiti preko 3000 sportista iz regiona, iz Republike Srpske, Crne Gore i Srbije, tako da se svakako nadamo da će 2020. godina da bude jako uspešna. Ja svakako koristim priliku da oni ljudi koji se nisu odlučili gde da provedu novu godinu i same praznike dođu na Zlatara po samom povratku, da se zaista uvere da smo opravdali naš slogan da na Zlataru srce jače kuca. Bravo, bravo, hvala vam. Mora da je i od vazduha i od hrane. Naravno, vazduh, hrana, sama priroda, sve to potpuno opravdava ime zašto je Zlatar zlatan i zašto ga nazivaju Zlatnom planinom. A i da sačuvate planinu kao što je Ana rekla pre toga. Hvala, hvala Branko na ovom gostovanju. Hoćemo opet do naših drugara iz kulturnog društva Jovan Tomić iz Nove Varoši. Malo vlaških igara. Vlaške igre. Može, momci, devojke, izvolite. Thank you.
nismo imali u Šarenici. Mnogo vam hvala, bravo. Zoran Gojaničić, pored mene, predsjednik Udruženja Novovarošana u Beogradu. Zorane, dobro su strnđali, složili smo se. Sjajno, sjajno. Jel tako svi kod vas? Pa godinama već, 40 i kusur. E, sad ćemo da se vratimo još ranije jednim vremeplovom u nastanak i u vrijeme nastanka varoši, prvih kafana, kaldrme, a ako neko zna, to ste vi. Pa ajde da pokušam. Pa Nova Varoš, kako kaže istorija, nastala je negde u 16. veku, pošto je to bila jedna raskrsnica na putu koji se zvao Bosanska džada, koja je povezivala Bosnu i Carigrad. I trgovci su prolazili tu i jednom je prošao Skender Paša, Đenovljanin, koji je bio oduševljen tim našim krajem. I zastao. Zastao, ostao na tren bez daha i dao svojim saradnicima zadatak da očiste tu šumu, raskrče i da naprave varošicu, da naprave kasabu. I ona se zvala Skender Pašina Palanka, to je prvi naziv. Nakon nekog vremena tu se, boga mi, otprilike po nekim zapisima, kažu, čak došli i do 1000 kuća, domaćinstava, kad je došlo do nekog velikog požara i gde je većina tih domova izgorelo. Nakon toga mnogi su meštani ostali tu na svojim ognjištima, izgradili nove kuće i nazvano je mesto Jeni Kasaba, što bi sad u prevodu značilo na srpski Nova Varoš. Nova Varoš. I kad je u tu Novu Varoš stigla kaldrma, kafane, gradski život? Odmah posle toga, kaldrma je već negde u 19. veku, krajem 18. početkom 19. Tad je grad već imao negde, čak po nekim zapisima, i 2000 kuća, domaćinstava, što je realno ipak da je bilo 1200-300. Boga mi, sad mi je žao da kažem, ali još malo idemo ka tom broju, da smanjujemo se u poslednje vreme, nažalost. To nije dobro, da. Što je sudbina malih mesta, ali valjda će se nešto promeniti. Pa eto, nek bude to jedna od novogodišnjih želja. Tako je. A moram još nešto da kažem. Nova Varoš je uvek bila, ovo nije iznenađenje, ovakav ansambl, uvek je bila na neki način prestonica kulture u tom kraju. Tako da, recimo, u nekim zapisima još iz 18. veka stoji, kad su opisivali naše meštane, kažu da su to ljudi miroljubivi, gostoljubivi i posjeduju jedan viši nivo kulture od ostalih stanovnika Sandžaka. A čime biste vi to objasnili? Je li to taj vazduh? Pa, verovatno. I dobro se jede. Tako je. I dobro se muzika sluša i dobro se igra. Tako je. Mnogo vam hvala. Hvala vam na ovoj jednoj istorijskoj lekciji. Slobodan je kod Tome. Sad ćemo malo o Duborezu. Pa da. U nastavku emisije sa mnom je Tomo Bućina. Tomo, dobar dan, dobrodošli. Dobro, bolje vas našao. Bolje vas našao. Kako ste, Tomo? Jeste mi dobro? Ni za čuđenje, ni za kuđenje, što bi rekao naš narod. Je li tako? Ta upravo. Odakle nam vi dolazite? Dolazim iz Bukovika, cela Bukovika od Nove Varoši. To je negde oko 15 km od Nove Varoši, daleko tačno iz rezervata Uvac, gde je Vodoglavi šup iznad jezera. Upa, mnogo vam je lepo tamo. Barem što sam ja vidio na slici i što sam bio tamo. Znaš kako, gde god hvale vazduh i vodu, tamo je teško živeti, a lepo za oko. Tako. Tomo, vi se bavite Duborezom, tako? Pravo tako. Koliko dugo? Pa bavim se negde od 80. godine. Negde tih godina. Jeste, od tih godina sam počeo. U Duborezu sam samouk, znači nisam išao u neku školu Duboreza, ovoga, onoga. Sam sam učio taj. S kojim drvetom najviše volite da radite? Pa javor je drvo najbolje i najzahvalnije ako radim, pogotovo gusle ako radim, to je javor je akustično drvo, odličan je za instrumente, koristi se 3-4 metra sablo. Visine od zemlje, to je najzvučnije, najbolja južna strana gde je drvo ređe. Znači, to je da instrument bude akustično pravo dobar. Dalje, koristim, na primjer, koristim orah i hrast za duboreze druge, za ikone, za skulpture. Ovo što skulpture vidimo, mi Beloglavi sup, šta je ono tamo? Beloglavi sup. Od čega je, koje je to drvo? Tamo je ono drvo iva, ovo drugo je orah, ovi manji su orah, ono je gore, veći su iva. I tako to koristim, to radim onako iz hobija, iz čistog, tako i tih stvari. Radio sam negde pre 15 godina, radio sam dveri za manastir Ostrog, iznad gornjeg Ostroga imaju oni manastirki skit. Radili ste dveri sve cele? 15 crkava imaju Svetog Jovana, to je njihova mala Sveta Gora. Tamo sam radio dveri za jednu od tih crkava. Bravo, bravo. E, sad recite, pokažite nam i ovde šta imate vi. Pravite, na primjer, i ove ukrasne kutije. Pravim
kutije, na primjer, u kojima se drže sitne stvari. Samo mi mikrofon, može to. Tako, tako, te stvari. Odlično. Pravim kutije ove tabakere za duva. Tabakjerice i to imate? Što je ta dobra? Mnogo je dobra. To je, pa to sam da mene pravio, mora biti dobro. A mora da bude dobro, to je dobro. Znaš kako je. A ovo su, ajde da uzem ja to samo da pridržim kod mene ovde, da vi meni pokažete kako izgledaju te jedne gusle u povoju. Pa mogu tako da kažem? Evo gusle, ovaj, to su gusle na pola rada, znači skopaju se, suše se. 3 do 4 godine se suši drvo da manje puca, da bi opstalo tako, da se ne bi krivilo i tako redu. I ova, uloži se dosta rada, znači provodi se 10 do 12 radnih dana, otprilike na jednim guslama, ali ne radiš to neprekidno, nego kad me volja vuče, onda radim, kad mi došadi, odmorim. Onda ne radi. Pa to je najbolje, sam svoj gazda. Pa to je, nema bolje od toga, ja mislim. Ja mislim da nema bolje od toga, nema? Nema. Pa nema. Ali volite dobru narodnu pesmu? Upravo tako. Pa lažem sebe da mogu bez tebe. Jel tako? Jel tako, a? Može. Hoćemo Milo Aleksić za sebe. Milo, izvolite. Znaš to da ne, znaš to da ne. Hvala. Hvala i naravno našim divnim momcima iz Narodnog orkestra Radio Televizije Srbije pod upravom Vlade Panovića. Dječaci, hvala, vrlo ste divni, kao i uvek. E sad, Milan Mira Aleksić, sada je sa mnom Mira Šaponjić i Velibor Šaponjić. Dobar dan, dobrodošli u Šarenicu. Drago mi je što sam u vašoj Šarenici. Veljo, vaše etno domaćinstvo gde se nalazi, da mi kažete prvo? Naše etno domaćinstvo nalazi se u samom rezervatu Beloglavog supa na jezeru Uvac.
tamo gde su meandri, tamo gde su beloglavi supovi, gde je najbolji vazduh i najbolja voda. I najbolja priroda. Onda mora i da najbolji proizvodi. Vas. I najbolje sve ovo što nudite. Da. Recite mi, Veljo, vaše etno domaćinstvo, čuo sam i da imate mnogo gostiju, da. Ali sa svih strana sveta. Imamo sa svih strana gostiju. Sad, kada bi nabrajao, bilo bi to dugo. Da pomenem iz Rusiju, Kinu, najveći broj iz odatle Kine. Dolaze ljudi. Rusije, da, Kine. Iz ovih arapskih zemalja, Poljska, Rumunija, Mađarska. Rekli ste nešto Irak, Iran? Šta ste mi rekli? Da, i arapske zemlje. Bravo. Da, Egipat imamo sa svih strana. Dolaze kod nas svi. Iz Amerike, Australije, verujte, zadnjih godina imamo baš dobru. Traže supa ili traže da vide uvac ili da dođe kod vas? Jedno, drugo i treće. Supa, meandre, da se voze meandrima, to nam je ono što nam je priroda dala i to moramo da iskoristimo. Dajte, Miri, molim vas mikrofon, pa ćemo zajedno da provedemo ljude kroz ovu jednu trpezu koju ste vi doneli ovde. To je u stvari karakteristika vaše kraja, vašeg etno domaćinstva i uopšte dela gde se vi nalazite. Tako, Miro? Jeste. Sad ću da vidim kako pričate. Rekli ste da umete bolje kuvati nego pričate. Ja smem da se kladim da ste odlični i u kuhinji, ali i u priči. Ovo je jedan, ajde s ove strane da krenemo nekog, ovako je jedan doručak koji se može naći na Zlataru i u okolini i kod vas. Ovo je ta čuvena heljdopita. Da. Pita od heljde, tako? Jeste, to je heljdopita koju gosti rado jedu i traže da se skuva, da se spremi, tako da... To je specijalitet kraja? Jeste. Kao i sve ostalo, naravno. Šta je ovo ovom interesuje? To je stelja, tako se zove. To je narodski, da... Narodski rečeno, pršuta, ovča pršuta. Ovčija stelja tu čuvena, da. Da, stelja. Ovo, i za moju dragu Anu i za sve naše goste ovde, ovo je pravo nagradno pitanje, šta je ovo? Vi decite slobodno. Da, reći ću, to je prža koja se pravi od mesa, znači kada se kuvaju, ali više iznutrice ili glave, tako da se to uprži, onda se stavi da se stegne i onda se kao pihtije seče. Ja pomislio bojadere u početku, ali dobro. Da, liče. Sad znam šta je. Ali sukosne. Ovo su sukomesnati proizvodi, tako vaši rolati čuveni. Da. Jedna pogača, starinska, tako prava. Sunce jeste, pite razne. Da, sa sirom, isto tako. Ribu ću pomenuti, zato što je to sa našeg jezera, Uvačkog jezera, Šaran, tako da je da dolaze i ribolovci koji su prezadovoljni. Kitice, proje, znači sarma ova. Sve je to. Tako? Iz naše kraje. Da. Salate su fenomenalne da ovde, moram vam priznati, ovo aranžirano, vrhunski, svaka vam čast. Pravite još koliko vidim i... Neki džemove, slatko, da, da, slatko. Slatko i džemove, da, slatko je od šljiva sa bademom unutra. Opa. Da, ovo je slatko od dunje. To se sve naši gosti služe kada dođe kod nas. Tu je džem od kajsi, od šljive. I pomalo domaći rakije. I pomalo domaći rakije, a ovo ovde je slatko od praseta. Jeste. To su švarci. Može. Da. A recite mi, rekao ste malo čas kad smo mi nešto pričali prije, mislim, imate neke interesantne goste. Gospodin je šta? Nemac? Da, da, njegova supruga je Japanka, a imaju tri sina i bit će naši gosti 10 dana ovih novogodišnjih praznika. Bravo, bravo, svaka čast. Hvala. Ništa, rekli ste gde se nalazi vaše domaćinstvo, ljudi su ovo vidjeli, karakteristike tog kraja su im jasne, jedino da im kažem da dođu i da srate do vas i da uživaju u tom prelepom predelu i u ovoj hrani. Ana, izvoli. Doći ćemo, znam. Doći ćemo, naravno, ti moramo doći da probamo ovo. Da, da, sada ovako, nije lako putovati Rusijom, nije lako o njoj ni pisati, ali ako to radite ljubavlju jednog Srbina, onda se sigurno zovete Zoran Šaponjić i morate biti gost Šarenice. Dobar dan, Zorane, dobro nam došli. Ja mogu da kažem kolega, naš novinar, ali ono čime se vi bavite zapravo je odavno prešlo granice novinarstva. Ruski krst, tako se zove ova knjiga i više je od knjige. Da, ruski... I koliko hiljada pređenih kilometara po Rusiji? 35.000 kilometara. 35.000? I, malo više po Rusiji, da. I koliko je trajalo to putešestvije? Pa, trajalo je u poslednjih 3 godine. Od Moskve, jedno od prvih putovanja je bilo od Moskve 1200 kilometara na jug do Sevastopolja, do onog čuvenog Kerčkog mosta, možda i najvećeg na svetu, koji je dug 18 kilometara. A onda na drugu stranu, od Moskve 6000 kilometara na istok do Bajkalskog jezera, koji je takođe najveće na svetu. Zatim, od Moskve skoro 1000 kilometara na severozapad do Sankt Peterburga. I na kraju, od Moskve 1200 kilometara do severodvinska grada na krajnjem severu Rusije. Gore sam bio zimus, kada je bilo minus 34 stepena.
a jednog od tih dana subjektivni osjećaj je bio minus 55 stepeni. E, dobro, kad se ovaj sad sve te kote i te brojke i te hiljade kilometara spoje, s kakvom se dušom čovek vrati s takvog puta? Pa svakako bogatijom. Svakako bogatijom i sa saznanjem da smo u zemlji svoje braće, da smo verom, da smo kulturom, da smo i više nego bliski nego kad čovek krene na jedno takvo putovanje. Mnogo je priča, ne bih se usudila da, u stvari usudit ću se u stvari jednu, da ovaj, samo eto, izdvojimo da prosto nekako zagolicamo gledaoce da se pridruže ovom vašem putovanju. Podmornice su u toj priči. Da, ja sam, pa vjerojatno možda i prvi srpski novinar i jedan od rijetkih zaista stranac koji uspeo da uđe u grad Severodvinsk. To je grad u kome se prave ruske nuklearne podmornice, najnovije generacije, to je četvrta generacija, klase Jasen i Borej. Ja sam očekivao, svi su rekli, to je zabranjeni grad. Morao sam da dobijem posebne dozvole ruskih bezbednostnih službi. I očekivao sam jedan zatvoren grad. Međutim, tamo kad sam došao, video sam da je tu stvari jedan savremeni evropski grad u kome živi oko 200.000, ali zaista vrhunskih stručnjaka, inženjera, stručnjaka za raketnu tehnologiju, stručnjaka za nuklearnu tehnologiju. I ono što mi je ostalo zaista možda i najjači utisak sa tog putovanja jeste savjetnik. Imao sam priliku da pričam sa savjetnikom Sevmaša, to je preduzeće koje pravi podmornice. I ja sam ga pitao kako izgleda nuklearna podmornica tokom izgradnje. Pa kaže, zamislite zgradu od 8 spratova. Ja kažem, u redu, evo, zamislio sam. Dugu 170 metara. Evo, zamislio sam. I to sam zamislio. Pa kaže, unutra ima još i nuklearnu elektranu, a ima i kosmodrom. Niste baš sve mogli da zamislite. To u nekom sledećem putopisu. Gde biste se vratili? Ajte, dajte jedno mesto, jedan grad, selo, šta god ste videli. U Sevastopolje. U Sevastopolje. Da, da. Sevastopolje jedno. To je Crno more. Kad sam bio prošle godine tamo, bilo je plus 30 stepeni. Puno turista, tu je u blizini Jalta, zaista. Dobro, samo da je sunce. Jest, kao na Zlataru. Naravno, naravno. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Vidimo se još koji put u Šarenici, sigurno. Tri u jednoj i Marinko Rokvić još jednom. Sve su na svoj način lepe, sve ljubavi moje slepe. Tačno znam šta sam na svakoj voleo, ali kad podvučem crtu, sve sa tobom gube trku. Ti si ipak nešto sasvim posebno. I žena i sestra i drug, tri u jednoj, ma stvarno bih bio lud. A da pustim te tek tako, a nisam te našao lako. Tri u jednoj, s tobom ili kako. Sve su bile Bogom dane i imale svoje mane, ni na jednu čovek da se osloni. Ali ti si ptica redka, ona što se dugo čeka, blago onom ko te život pokloni. Tri u jednoj, i žena i sestra i drug,
nikako. Hvala, hvala Marinko. Raspevali ste naše prijatelje iz Kulturno-umetničkog društva Doma kulture Jovan Tomić. Ja sam izabrala sebi ovu zelenu beretku. Mira Krstić je pored mene. Tu je i Dana Marinović i mogu da kažem vredne ruke iz Zlatara i Nove Varoši. Miro, kad se skupe sve te boje, jeli, ukusi i mirisi Zlatara, mora neko i da radi, tako smo rekli malo pre. Pa šta vi to sve čuvate od zaborava, od ovih starih zanata i rukotvorina? Pa da li su to stari ili su i stari i novi? Ste ih malo prilagodili? Da, čuvamo tkanje, pletenje, heklanje, vezenje. Lepo, je li to neko udruženje ili je slobodan ulaz? Udruženje Stari zanati za novo doba, Nova Varoš. E dobro, kad se spoje Stari zanati i Novo doba, je li onda ima neko mlađi da uđe pa da nasledi, pa da nekog naučite? Pa ima, ima. Ja sam najstariji član našeg udruženja. Bravo, molim vas za miru aplauz. Gospodin Šarinac mi je na Zlataru rekao da sam najstariji. Dobro, nećemo da vas pitamo koliko imate godina. Dobro nam izgledate, tako da važno da ste vi vredni i da možete još da radite. Hvala. Dobro. Dano, zašto ste vi zaduženi u udruženju? Pa ja sam kao i ostali, pletem, vezem, heklam. Dobro, jeste naučili to od mame, bake, jel vam neko preneo ili ste sami podelili? Ja sam to znala i od moje mame i od moje bake. Dobro. Šta se najbolje na Zlataru radi? Plete, veze? Pa, plete. Ali ima nešto baš karakteristično za vaš kraj, što nigde drugde nema. Neki rad ili tako? Pa, vezene čarape. Vezene čarape, hoćemo da pokažemo neke. Gde su vam? Su tamo na onom. Evo ja ću, samo vi sedite. Miro, sad ću... E, su to ove ovde? Gde su? Ajde, Miro, da mi... A, znači, ovo nema nigde ovako, sa ovim vezom. Dobro, i koliko vam treba za ove čarape, Dano? Ne treba puno. Miro, pridržite vi meni ovo. Šta to znači kad kažete ne treba puno? Pa mi koji znamo dva dana. Za one koji znaju dva dana. Šareni, vidi za novu godinu. Dobro, Dano, a mi koji ne znamo, ako poželimo da naučimo, a imamo bar malo talenta i volje. Doćete, pokazat ćemo. Da nam pokažete. Dobro. Kažite mi, je li idete na neke sajmove, učestvujete na nekim radionicama, izložbama? Idemo. Dobro, je li ima neki plan za 2020? Pa naša predsjednica se trudi da nam organizuje tako te sajme, izložbe i... Jel pobeđujete? Uglavnom. Dobro. A kad dođu turisti na Zlatar, uglavnom odnesu nešto od suvenira? Uvek. Šta? Čarape, to je... Bez čarapa se ne vraćaju kući. Ne ide se sa Zlatara. Dobro. Mnogo vam hvala, dame. Hvala i vam. Da budete tako vredni u 2020. Imate neku želju, Miro, možda, da vas pitam za 2020. Imate neku želju? Da nam se popravi plasman. Da se popravi plasman. Dobro. Posle ove šarenice sigurno hoće. Tu vam ne treba ni da mraz. Nadamo se. Mnogo vam hvala. Hvala i vam. E, sad ćemo malo o violama i violinama. Hvala, Ana. Doći do pridružića nam se vrlo brzo. Razgovaram s našim kolegama u nastavku. Dene, nemojte se ljutiti, na početku ću najaviti moju divnu koleginicu Milicu Gacin. Dobar dan, dobro došlo. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan svim gledalcima i svima u studiju. Hvala. Dobro nam došlo. E sad, a Dejan Blagojević iz naše muzičke produkcije RTS-a, sad Mico, nemoj da se ljutiš, molim te da krenemo sa Dejanom u priču. Dejane, vi 30 i nešto godina se bavite graditeljstvom instrumenta, da tako kažem. Da li sam u pravu za ovo? Apsolutno. 30 i nešto godina? Da. Počelo je kao šta? Počelo je kao sitne neke popravke, radoznalosti iz detinjstva i tako dalje, i onda je preraslo u profesionalnu. I pravite šta? Koje instrumente sve? Violine, viole i violončelo. Violine, viole i violončelo. I rekao ste do sadašnjeg dijela karijere vaše, ovo je otprilike negde vrhunac, a to je zlatna medalja koju ste doneli iz Moskve. Iz Moskve. Šta je bilo? Bilo je međunarodno takmičenje graditelja gudačkih instrumenta na poziv iz... Preko maila mi je stigao poziv, ja sam kratko razmišljao, poneo ovaj instrument koji sam završio, s kojim sam bio zadovoljan i pobedio. Koliko je tu takmičara bilo? Koliko zemalja? Bilo je dosta zemalja, ja mislim negde oko 60
i više takmičara je bilo. Da vas nazovemo takmičari, graditelji, da? Pa dobro, takmičari, pošto je takmičenje u pitanju. I? Došlo do zlata. I došlo do zlata. Takmičenje se odvija. Kako ste skromni, Dene. I eto, došlo je do zlata. Kako je izgledalo uopšte to takmičenje? U tri etape se odigrava sve. Prva je zatvorena za javnost, druga i treća su otvorene, gde se demonstrira preko prvi put sa uspratnju klavira, a treća je sa orkestrom. I onda se sve to sluša, sabira se, ocenjuje i na kraju zbir poena dolazi do... Zbir poena odlučuje ko je pobednik. Ko je pobednik. Ova viola je dobila zlato? Da. Šta se ocenjuje kod nje ukratko? Da sve. Sve? Sve. Zvuk. Od izgleda do zvuka, majstorskog rada, sve. Sve se gleda. Bako. Jel im dajete imena, Dejane? Ja sam nju nazvao Perun. Perun, da. Kao bog. Bog staroslovenski bog. Groma. Groma. E, znači, Grom je dobio zlatnu medalju. Mnogo vam hvala na ponos kuće ove naše. Hvala i da hvala kažem i da dugo godine ste radili u Simfonijskom i u Narodnom orkestru s ovim našim divnim momcima i da ste sada i producent. Yes. Super. Hvala puno na ovom gostovanju. Mnogo vam hvala. Milice, šta je tajna slagalice da je slagalica svakog dana najgledanija eventualno padne na drugu poziciju na listi gledanosti? To eventualno je jako retko. Svakog dana je najgledanija. Uvek isto sadržaj. Sadržaj naše kviza najbolji na svetu. Dakle, dovoljno dugo, odnosno dovoljno kratko traje. Igre su takve da mogu da ih igraju svi, doslovno od 7 do 77. I još to što se trudimo da budemo što zanimljiviji. Trenutno je u toku naše super finale. Naš poseban ciklus u kome učestvuju pobednici ciklusa koje smo gledali tokom 2019. godine, njih je 12-orica, plus četvorica najbolje drugoplasiranih, dakle najbolje od najboljih. Sad slušam vaše gosta koji tako lagano govori, dođite, uradite najbolje, ako pobedite. E, tako i naši super finalisti, oni su svi zaista najbolji, oni vrlo lagano dođu, sednu, odigraju igre, skupe 300 ili više poena i idu dalje, odnosno oni idu ka nagradi od 1.000.000 dinara. U ovom ciklusu zaista imamo izuzetnu nagradu. Znamo polufinaliste, je li tako? Znamo već prvi polufinalni par. Tu su Ivan Gavrilović i Jovan Mišković, njega smo sinoć dobili kao prvog polufinalistu, a večera se za tu poziciju bore Dušan Erceg i veoma mladi Petar Stojković. Dušan Erceg je iskusni slagaličar i uopšte takmičar u kvizovima. Stojković 18 godina. Čovjek izuzetnog znanja, a Stojković je došao iz Vrnjačke Banje, tek upisao medicinu. I rastura potpuno. Tako da gledajte večeras šta će biti, odnosno ko će njih dvojica biti novi polufinalista u našem superfinalu. Kada je proglašenje najboljeg među najboljima? 31. decembra, dakle u toj noći, odnosno pred noć koju ćemo dočekati 2020. Pred našu žurku, tako je. Taj koji bude pobedio imaće mnogo razloga za slavlje. Najprije će biti proglašen za najboljeg takmičara u slagalici u 2019. godini, dakle to je zvanična titula, dobit će nagradu od 1.000.000 dinara. I mislim, čekajte, šta još treba, jel? Najbolji od najboljih. Ja smatram da u toj tajni zašto je slagalica najgledanija, to je zbog igara, zbog učesnika, ali ima i dovoditeljke. Međutim, ovoga puta slagalica najgledanija zato što ima fenomenalne foršpane. ne, nisu samo foršpane, nego onaj glas u foršpanima. Tako autentičan, taj glas, hvala da vam kažem. Hvala, Milica. Taj glas, on odzvanja, on ostavlja utisak, on vas prosto nagoni da gledate slagalicu svaki večer. Bože, koli je taj divan čovjek. Znaš kako, ovo je pričaj mi pričaj, pričaj nešto lepo, a to je u stvari naslov i naše sledeće pesme. Uživat ćemo svi zajedno, gledajte slagalicu. Mira, izvoli. Istinom
Hvala, Miro. Hvala puno na divnoj pesmi, a u nastavku dolazi nam jedna grupa, ne muzička. Nego serijska, koja nas je okupila krajem ove 2019. A vidjet ćete i kako smo se mi proveli na snimanju novogodišnjeg programa. I šta vas sve čeka u Noći šampiona na RTS-u, ali pre svega toga, reklame. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i obećali smo grupu, je li tako? Jesmo, grupu koja nas je u grupi držala i okupila dobrim delom ove 2019. Serija koju smo voleli obeležila svakako godinu na RTS-u, a pred večerašnju poslednju epizodu gledamo jedan insert. Gde ideš? Tu, u kraj. U kraj? Baš lepo, sina. Šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da ne ideš u školu. Evo štrajke, skraćeni su časovi, profesori ni ne upisuju. Tako isto govorio Luka. Isto kao ti sad. Sedi ovde. Vanja, sedi. Šta se dešava? Ništa. Nemoj mene da lažeš. Sve je okej. Znači, u sranju si. Ma nisam u sranju, Kevo, samo treba da završim nešto. Govoriš kao kriminalac. Kevo, nisam ja kriminalac i nisam kao Luka. Samo neću da ti više čistiš tuđe gajbe da bi mi mogli da preguramo mesec, razumeš? Ja od tebe nisam tražila ništa drugo nego da ideš u školu i da ne praviš gluposti kao tvoj brat. Vanja, ja imam samo tebe. Ako tebe izgubim, Kevo, ja šta ti je? Šta ti je? Sve okej. Okay. Od ponedeljka krećem u školu. A i na treninge ću krenem brzo. A misliš da će trener da te primi nazad? Ma Joki neće, imaju promaju na desnom krilu. Nisu pobedili zadnjih 10 utakmica. Aj, moram palim. Deo grupe danas pred večerašnju poslednju epizodu u Šarenici. Dragan Đurković, producent i kreator serije i mladi glumci. Sigurno nove nade naše glumišta, Ivana Zečević i Denis Murić. Dobar dan, dobrodošli. Dragane, kad je počelo, jeste očekivali ovo da dobrim delom godine grupa bude najgledanija od svega što gledamo? Od svega. Pa mi smo se negde duboko u sebi nadali da ćemo da uspemo da to uradimo. Mislim, a što inače ne bi, si da? I ne radi ni, pa to. Pa nije, nego dobra je tema. Mnogo smo se trudili da uradimo pravu stvar. Dali smo hiljade ideja. Mladi su, mislim, spektakularni, tako da mislim da smo, da nismo mogli da pogrešimo. Sad kad sve prolazi, dobro večeras, poslednja epizoda, jeste zadovoljni izborom njih i kako ste uopšte došli do njih? Oni su spektakularni. Čitav ta ideja oko castinga je radio moj ko-kreator, znači Uroš Tomić. Oni su... Mi smo doneli samo jednu ideju smo imali, a to je da taj ko se pokaže najbolje na tom castingu, on će da dobije ulogu. Znači, oni su bili najbolji, najbolje su osetili priču i mi smo bili tu veoma mirni. Oni su samo uradili 100 puta bolje nego što smo mi svi očekivali, tako da su tu i stvarno zaslužuju sve. Pa zbog, vrlo lako prihvatate ovako lepe komplimente, ono lagano, kao pa šta, klimate glavu. Mi izađemo to, glumimo i svi pokažu to. Ivana, da krenemo od tebe. Interesuje me kako si videla celu seriju. Malo čas smo pričali da ima izuzetno jaku poruku i da je takva tema koja je prisutna danas. Kako si ti videla tvoju ulogu u celu seriju i šta misliš, da li je ovo možda jedan način da do mladih dopremo, da im ukažemo na probleme, da im ukažemo na ono što treba da menjaju u svom životu, da slede neki bolji put možda? Pa nadam se svakako da ćemo uspeti da dopremo do njih. To je čak i možda jedna od glavnih ideja ove serije, da stignemo do mladih, da shvate da nije najlakši put. Koliko god izgledao lako, taj novac, brži novac i kao brža zarada, da na kraju neće dobro proći. Sigurno da ne prolaze nekažnjeno. I nadam se da smo do sada negde već i uspeli da dopremo do njih i čuvamo i komentare sa gostovanja po raznim gradovima na kojima smo bili. Kako su? Šta kažu vaši vršnjaci? Uglavnom, da. Uglavnom misle i negde kače tu pouku. Uglavnom i sva pitanja koje su usmerene, uglavnom
vezano za policiju i za klince, to im je najinteresantnije. Ali mislim da su shvatili da im nismo uzori. Bravo. Nadam se. A to je ideja. To je ideja, da. Denise, je li tako i u tvom okruženju? Jesu shvatili da im niste uzori? Pa da, mislim, većina jeste, naravno, neki nisu, neki će tek da shvate, nek pogledaju opet seriju od početka do kraja, ali mislim da je ovo više serija za roditelje, jer roditelji su taj tu ključan faktor zapravo i u odrastanju dece, ta porodica, da oni razumeju. Mislim, svi ljudi znaju da je kriminal ušao u sve pore našeg društva, ali mislim da je bitno da utiču na svoju decu, jer deca nisu svesna, a oni kao svesni bi trebalo da im ukažu na to da svaki njihov postupak im nosi određen rizik i da sve ima svoje posledice. Bravo. Šta kažu drugari? Bravo. Šta kažu prijatelji? Pa, kako su gledali ovo? Pa sviđa se drugarima. Ono što meni najviše znači, a to je da oni kažu da smo verodostojno prikazali i ceo taj milje. Kažu da se sve te stvari dešavaju, mislim i naš život, svakodnevnica naša baš svedoči o tome da je serija dosta istinita, da tako kažem. Dragane, gde ste ih našli ovako mlade, a ovako već pametni, iskusni? Učili smo ih puno, učili smo. Ali suština je u stvari bila ta i sa ovom serijom, a to je, mi smo uključivali, znači početak je bio tako da su roditelji bili faktički ambivalentni ili su bili u problemu sa decom, odnosno imali su svoje probleme pa nisu učestvovali u problemima svoje dece. Ali kako se serija odvija, mi svedočimo faktički sve većem i većem zainteresovanosti roditelja ka svoje deci. I što se oni više upliću u njihove živote da im pomognu, to deca postaju bolje. I to je jedna od ideja i to ćete i videti da polako sa svakim trenutkom kako roditelji pokušavaju sa decom da nađu pravi odnos, tako se deca menjaju na bolje. To je ta uzajamna promena, u stvari. Denise, hoće nas, evo sad posle ove scene, verovatno će neko da pita, jel bi to stvarno uradio u stvarnom životu? Šta? Ova scena sa mamom koju smo pogledali. Pa, mislim, ne, ja se bavim glumom, studiram glum. Mislim, dosta moj način života se razlikuje od lika kog igram, tako da sigurno ne. Još jedno pitanje za tebe, hoće nas iznenaditi kraj kad je reč o tvojoj ulozi? Pa, to sad sve zavisi kako su ljudi shvatili taj lik, ali verujem da hoće. Znači, hoće. Mnogo vam hvala, jedva čekamo večeras poslednju epizodu, možda i drugu sezonu, što da ne. Dobro, rano je. Ide 2020, sve je moguće čuda, da nas dolazi, javit ću mu. Vama dvoma želim puno sreće u nastavku vaših karijera, mislim da obećavate. Klinci koji obećavaju, gledajte ih u seriji Grupa. Mi nastavimo dalje, tako, Marinko Rokvić. Prava grupa i prava žena. Prava žena. Marinko još jednom. Izvolite. Ma mi baš ne damo nikome. Izvolite. Marinko, hvala što ste nam i onako ulepšili, uveličali ovu Šarenicu. Mi smo se mnogo družili od 2019. Ja želim da se to nastavi. Mnogo, ali bilo je lepo. E, lepo bilo. Kvalitetno, kvalitetno. Da, sa celom porodicom smo se družili. Jeste, bili su Rokvić tu, trio Rokvić, eto, našto za ubuduće. Ali u svakom slučaju, hvala RTS-u. Baš smo se onako fino proveli i nadam se da će naši gledalci publika da uživaju za sve ono što kažu, praznike od nove godine za Božić, čujem da će da bude i za srpsku novu godinu. Pa takvi smo vam imali. A šta sad da radimo, mora neko. To, da kažem, samo govorimo o našoj novogodišnjoj noći, o tom novogodišnjem programu gde ste vi bili sa vašim sinovima i moram reći da je taj deo izazvao izuzetnu pažnju naših kolega kad ste nastupali, to je bilo vrhunski. E sad ono... To je nešto malo drugačije. Jeste malo drugačije, jeste, Boga mi, to dobro zvuči. Radite i ovih dana, nema odmora, svi vas zovu, svi vas traže, potpuno normalno u ovakvim situacijama, ali... Dobro, hvala Bogu, nek se radi, treba da se radi. Nego šta? Mnogo vam hvala, Marinko, družimo se i u novoj godini i u novogodišnje noći uz najlepše želje, naravno. Izvolite. Hvala vam. Evo, mi sad pomenuli smo jedan deo tog novogodišnjeg programa. E, sad ćete da vidite kako se mi veselimo i kako radimo i kako izgleda snimanje novogodišnjeg programa i Noći šampiona. Priča Milice Marković. Kraj godine je sve bliži, a pitanje gde ćeš za novu sve je češće.
I dok se svi pripremamo da što lepše provedemo noć u kojoj zaokružujemo još jednu godinu za nama, na RTS-u se i ove godine priprema spektakularan šampionski novogodišnji program. A vi šta god da ste isplanirali ili tek isplanirate, predlažemo vam da to svakako bude uz društvo RTS-a i naš novogodišnji program pod nazivom Noć šampiona. Posvetili smo ovu novu godinu nekim šampionima. To ne znači da su to samo šampioni sporta, nego su to šampioni svako u svom životu, neko ko je postigao veliki uspeh, za čiji se uspeh čulo, ali nekako može da podstakne nas, da kažemo, u nekoj svakodnevici, da onako budemo šampioni nekog svog života. Moja deca su moji šampioni. Po meni šampion je svaki čovek koji u sebi pronađe snagu da bude još bolji. Kao šampiona godine bi izdvojila moju sestru mlađu, definitivno, koja ima 2 godine. A ako mi ste u javnom svetu, to bi bio verovatno Goran Gajić, koji je režirao sebe. I kao, pre svega kao čovek, ovaj, jedno divno biće, inspiracija. 2019. pa sigurno sam bila šampion, zato što mislim da se nije mnogo ljudi udalo pa otišlo na Euroviziju 10 dana posle toga, tako da... Ja sam bila šampion. Pa ne znam, bilo je mnogo interesantnih događaja ove godine, i ružnih i divnih. Ja se uglavnom sećam i pamtim samo one dobre događaje jer me smaraju, ne mogu da razmišljam o ružnim stvarima. Tako da ne znam, meni je ono, ova godina bila baš divna. Srećna nova godina svima, a ponajviše šampionima. Zašto šampionima? Zato što su oni najlepši deo nas. I matematičari, i košarkaši, i rukometaši, i teniseri. Ja mislim da smo mi ove godine svi pobedili, da smo svi šampioni i da ćemo tako da nastavimo i dalje. Iz 3 studija, simfonijskog, studija narodne i zabavne muzike, javljaće se i uveseljavati vas voditelji, pevači, sportisti, razni šampioni u svojim oblastima. Među njima i glumci, čije su serije, emitovane na našem programu, takođe obeležile godinu za nama. Jako sam srećan zbog mog prvog glumačkog iskustva i što je baš u ovoj organizaciji sa RTS-om. Jako sam srećan zbog toga, jako sam srećan da sam izneo dobru ulogu i da je publika zadovoljna, kao i kolege i cela organizacija, i nadam se daljim i novim projektima. Evo, najdivna kolega. Vidite kako je lepo. Pozdrav za Šarenicu. Gledajte nas u novogodišnjem programu. Tako je, budite živeli na smeni. Pa ko nas ne bi gledao? Sa velikim zadovoljstvom ćemo sada svi zajedno da najavimo to veče šampiona, odnosno tu noć. Olivera Kovačević, glavna i odgovorna urednica zabavnog programa Naše kuće, i naše drage koleginice Bojana Marković i Jelena Purković-Simić, pa kao sa novogodišnje scene. Hvala što ste danas ovde. Olja, sad je to već jedna lepa tradicija i uvek se očekuje od nas, u stvari od zabavnog programa, da se nivo održi, a uvek to bude i jedna stepenica iznad. Šta nas sve čeka u noći šampiona? To je ono osnovno pitanje. A šta će biti drugačije ove nove? Pa ništa. A šta ste sada nešto drugačije uradili? Pa sad, kao da vi imate 1.000.000 pesama drugih koje možete da otpevate, uz koje se ljudi vesele, kao da vi sada imate 100 Marinka Rokvića ili sličnih pevača u Srbiji. Ja stalno govorim... Rokvića trojice. Pa da, oni napreduju. Kada bi bilo svih ovako po troje, to bi bilo dobro. U Srbiji ničega nema dovoljno. Nema dovoljno ni pevača narodne muzike, ni zabavne muzike, ni televizijskih voditelja, ničega dovoljno. I onda sa tim resursima, sa tom dobrom uvežbanom ekipom, mi pravimo novogodišnji program, ali opet kada pogledate, mi smo u ta 3 dana, koliko smo snimali, 4, imali 600 izvođača u studiju. To je veliki problem i za organizaciju, a kamoli za kreaciju.
i osmišljavanje takvog programa. Pa nek neko kaže da ne valja. I nije samo jedan studio i nije samo jedna vrsta muzike. Ne. Mi pokušavamo da to ne bude samo veče narodne muzike i simfonijski orkestar i big band i naši narodni ansambli i gosti i trubači i tamburaši i sve što smo dobro pronašli u Srbiji mi smo pozvali. Devojke, vas dve niste ovde samo zbog toga što ste bile deo. Učesnice, da. Već ste dobar deo organizacije, sve te. Ja ne mogu nazvati organizacije, ali kreacije organizacije držale pod svojim rukama. Kako je bilo, koliko je bilo teško, šta se sve dešavalo? Gde da pomenemo neke ljude koji će moći naši gledalci da vide u tim satima u Novoj godini? Pa ja moram da kažem da priprema novogodišnjeg programa obično kreće tako što Olivera uđe u redakciju i kaže imamo koncept novogodišnjeg programa. Ove godine to je Noć šampiona. I onda... Koliko se dešava? Par meseci ranije se krene, ili tako? Ko nudim, ko donese ideju. Da, ko donese, da, nudim. Pošto da, niko Marija ne bila. Bila. Vaša ideja pobedi. Pošto Oljina ideja uvek pobedi, onda je to ta ideja. Mi se onda okupimo oko te ideje. Svako dobije neko svoje zaduženje i krenemo u realizaciju. Urković, da za ton s kojim uđe se slagala, ali nema veze. Koliko to traje? Koliko to? Par meseci kreće. Za ton s kojim uđeš i kažeš da sada radimo. Recimo dva meseca, ove godine naš zadatak bio da okupimo sve šampione, sve ljude koji zaista zaslužuju da nađu mesto u novogodišnjoj noći, jer na divan način predstavljaju našu zemlju i van granica. Tu su i šampioni humanosti, i šampioni znanja, naši najtalentovaniji mladi ljudi koji ponosno nose ime Srbije, ali tako i zastavu svuda u svetu. Imamo šampione sporta, Bobo, ti to najbolje znaš. I oni mladi ljudi koji su obeležili... Šampioni muzike, naravno. Najbolji vojnici. Najbolji vojnici i naš šampion Radio Beograd. Tako je. Koji slavi 95 godina. Dakle, iz četiri studija, rekli smo oko 500-600 izvođača, 150 muzičara, pa 20-ak glumaca, odnosno glumci iz naših trenutno najaktuelnijih, najgledanijih serija će takođe poželjeti zdravicu i učestvovati u našem novogodišnjem programu. Sa 100 trubača ulazimo u novogodišnju noć. Olivera, koliko to traje? Šta smo spremili? Koliko sati programa je izračunati? Mi spremimo da imamo od jutra do sutra. Nama sve što pripremimo i nestane u novogodišnji program. Biće do februara. To je samo pitanje koliko imamo resursa da izmontiramo sve što smo pripremili. Onda odustanemo negde oko 3,5-4, kažemo, dovoljno. Dosta vam je. Dobro, malo se šalimo, ali zaista uvek imamo više materijala nego što pustimo u novogodišnjem programu. Ta ideja za Noć šampiona... jeste izašla iz ovog trenutka koje mi živimo. Ajde da ohrabrimo ono dobro u nama, da se ne svađamo, ajde da pronađemo ljude dobre volje, ljude koji su radili nešto za drugog čoveka, ajde da pokažemo, te ljude uvek pitaju, a gde su vam pozitivni primjer? Eto, mi smo želeli da pokažemo u ovom novogodišnjem programu upravo te darovite i dobre ljude i da sa nama dočekaju novu godinu i nadamo se da će celokupno gledalište Srbije biti uz RTS. Koleginice, Jelena i Bojana i Konija Voštinić su bile urednice, znači svaka imala svoje zaduženje. Mi imamo veliki tim ljudi i naše muzičke urednike koji su radili, Dušan Šukletović, Jovana Dukić, Anja Roglić, Uroš Marković, Silvana Grujić, svako je bio zadužen za određen segment muzike, tako da zajedničkim snagama kad se dobre ruke slože, sve se može, sve se može. I onda se zato onako veselimo svi zajedno. Pa da. Ne, one ne. Onda dođu Šarenac i gospođa Babić i onda se oni provedu. Mi radimo 2-3 meseca, radimo, pripremamo, spremamo, je li tako bolje? Onda vam vratimo provod. Ali oni su svedoci da je zaista ljudima bilo lepo. Govorimo o... Uvek je lepo, da. Ali našim šampionima je bilo znanje humanosti, zato što je svima njima to... bio zaista i izazov i nešto novo da vide kako izgleda, naravno, snimanje novogodišnjeg programa. Znate kako vojska peva, pa lupi. Ali oni su se sjajno proveli, oni su oduševljeni. Ali mora, to da bude jasno, da znaju, vojska je morala dobiti odobrenje da se veseli. Mi su htjeli da ustanu pola sata dok iz... Major je prvi morao da ustane. Pa onda pukovnika zvao da dobije odobrenje, da, slobodno mogu da se vesele. 31. svi uz RTS 1 od... Olja, koliko? 21? Od 21 sat pa do
Dokle ko izdrži. Ja, tako je. I pored novogodišnjeg programa imamo specijalne emisije za katolički Božić i za pravoslavni Božić koje smo pripremili, gde učestvuju svi ljudi iz Srbije koji obeležavaju ove praznike, svi narodi koji žive u ovoj zemlji. Sve boje Srbije. Gledajte, imate isto deo. Zaboravili smo reditelje. Ajmo. Mislim da su zaista ajmo, i oni da ne zaboravimo nikog. Bili deo ovog velikog posla. Dakle, Miodrag Kolarić, Milica Mikić Soldatović i Petar Stanojlović. Yes. Oni su sa nama radili svih ovih dana i to će zaista izgledati sjajno. Da, obratite pažnju na te anegdote i te skečeve koje smo snimali u studiju, takozvanom studiju Radio Beograda. Mislim da smo se ove godine najviše smejali dok smo ih gledali. Aj sad vidjet ćemo kako će gledalište da reaguje na to. Program je zaista raznovrstan, veseo, dinamičan i mislim da za čitavu porodicu svi će moći da uživaju i da i uz dobru muziku i uz skečeve i da se nasmeju i da... 4 dana je znači to su snimljeno. 5. dan sam ja snimao sam najave. To je onaj moj dan bio kad sam ceo dan snimao najave, pošto nisam uspeo da pogodim iz prve ni jednom. I taj problem uvek imamo sa tobom. Da, pa da. I moj omiljeni deo novogodišnjeg programa je Bora Drljača sa ekipom i ekipom iz sportske redakcije. Jeste, da, ali onda si naručio posebno pesmu koja nije bila... A malo slađa, malo zorka. A to je Šarenac insistirao. Dragi moji, očekuju vas vrhunski doživljaj. Ti si šampion Šarenice, dođi da odjavimo. Mnogo vam hvala i družimo se. Hvala što ste bili s nama. Mirko nas čeka. Tako je. Da smo rekli da za ljude koji su dobar primjer, da pokažemo i u emisiji za novu godinu i celom programu, da pokažemo naše šampione, pa i naš prijatelj Mirko je jedan od šampiona. Tako je, Mirko Kud Batajnica, Mirko Mutavčić sa nama. Dobar dan. Kažu divan koncert na sceni Madlenijanuma, ali bit će još lepše u Narodnom muzeju. Naravno, za sve ljubitelje lepe pesme i svirke, želim da najavim ovim povodom završni pevački koncert u Atriumu Narodnog muzeja u Beogradu i pozivam sve zainteresovane, naravno tu su pre svega roditelji, naši simpatizeri, ali i građanstvo da dođu i odslušaju pevanje i svirku koju ćemo da im priredimo. Kada je to? To je petak 27. u 19:30 časova. Broj mesta je ograničen i pozivam sve one da možda i ranije malo dođu kako bi sve to videli. A program uzduž i popreko po Srbiji, Mirko? Od zapada, od Bosanske Krajine, Knina, preko Slavonije, Vojvodine, Mačve, Užica, istočne Srbije, Kosova i Metohije do Makedonije. Mnogo vam hvala. Izvolite, Mirko. Hvala vam. Hvala puno što ste bili sa nama. A ovde je kraj. Tako je. Ovo je kraj, vidimo se sljedećeg vikenda, ne zaboravite. I mi vam spremamo specijalne ženenice i 31. decembra i 7. januara. I za Božić i za posle Božića, ali pre toga se družimo naravno poslednjeg vikenda u ovoj 2019. Sve. I za kraj ove šarenice, Kulturno-umetničko društvo Batajnica, igre su iz Timočke krajine. Ćao. Doviđenja.